Dobro veče svima, mene baš poteralo ove godine. Od avgusta nagrade, neka priznanja malo zastrašujuće deluje, ali dobro. Tako je neki splet okolnosti čudan se desio. I lep film i neke serije i... pravo da vam kažem ovako, kad čujem ova imena te velikane našeg glumišta, kao i sve ove moje kolege koje su večeras ovde sa nama, nije baš ni jednostavno čuti biti uz rame sa Batom Živinovićem, Velikom Sekom Savljić, Milanom Dravić, da ne govorim i svim ostalima koji nose ovo veliko priznanje. Ako sam bar malo doprinela nekom tom razvoju serijskom i TV programu, ja ću biti srećna. Ovu nagradu delim sa svim mojim kolegama koji su radili sa mnom u svim projektima. Hvala vam svima i samo da se ovako u zdravlju i veselju srećemo, bit će mi drago. Hvala najljepše.